Gledaj ga, helikopter, helikopter. Ne batali mi konja. Helikopter, helikopter. Bovac sa svima, ja sam ZZOBR i dobrodošli u novu epizodu na Croc Racku. Danas sam tu ispred moje kuće koju sam krenuo da pravim i kao što vidite, ona jadna izgleda ovako, nisam je ni završio. Ali planiram, bit će završena, ne brinite. Tu je sa mnom danas rampa. Koji mi zazove. Gledaj konja. Batali konja. Jeste ljudi ste. Pusti ga! Bog te, pućemo ovaj kanap, pućemo kanap. Dobro, okej, evo, prestaj. E, tako. Šta ima, Zobra? Pa evo, krenuo sam pokazujem ljudima kuću ovu moju, krenuo sam pokazujem ljudima šta sam sve što napravio i da vam pokažem šta ću tek da napravim, znači baza će da izgleda onako, gospodin. Može i meni da pokažeš. E, slušaj ovako. Ovo je moja kuća koja je u suštini od svih vrsta drveća. Znači imaš ovdje akaciju, imaš oak, imaš brč, imaš spruce, imaš dark oak unutra. Samo još fali jungle, ali taj nemam. A nema sve, a jel ima ludi stručak? E, ne znam. Biće, biće, ovo ti nether drveće, biće, sve će da upadne. Ne, ovdje sam da nešto pokažem na brzinu. Napolje, da? Da, ovdje. Ne! Ne, taman se pozelenilo! E, inače ljudi, ako ikad uđete na Croc Rack, a prijave su otvorene, ako Zobra zaboravi staviti ovdje link dole za prijave, bit će na streamovima, dođite kod Zobre na streamove. Brate. Ako uđete na Croc Rack, uvijek to morate očistiti bakar, to je ono, dosta bitno. Da, to meni uništi bakar i super, bravo, bravo, lepo očiš ljude, lepo očiš. Pa nisam ja uništio, sam očistio. Ne možda mi čistiš, volim kad je prljavo. Treba bude zelena, vidiš kako lepa zelena statua. Ma zahar zelo. Kao što znate ljudi, ovo je moja stara kuća, znači tu sam pre spavao, ovo sam vjerojatno i pokazivao pre, ali sada sam krenuo gore da pravim novu kuću koja će da, znači, sa svih strana svijeta se vidi, ono, pogled, znači, od milion dolara. Da, imaš pogled na najljepšu bazu tamo. I plus na ovaj coal stub. Ovo sam postavio malo pre. Ajde nam pokažeš kuću uopće. Ajmo da gore do kuće, znači prema što dođemo do kuće, ovdje su mi super farme, trebalo mi je krompira za kuću, vidjet ćeš kasnije zašto, ali onda mi je trebao bambus da ispečem taj krompir, pa ne znaš, malo dugi proces, ali uglavnom tu imam nekih automatskih par farmica, ništa spec. E, ova ti je malo na cesti direktno. A malo, da, ali sklonit ću ja to. Polako, imam ja plan za sve, razumeš? Ne, nemoj ti mene da brineš. Viš, ja imam čak i ovdje ovo. Kuća na tu, ali nije kuća gore. Ovo sam tek sad planirao da sklonim. Sad tek u klipu. Ovo mi stoji tu već dva mjeseca. Da. Jel nije gore kuća? Jeste, gore je kuća, ali ja sam Zobar. Ja postoji, ja imam tajne prolaze svuda, okej? Tako da idem da ti pokažu tajne prolaze. Prvo ovdje mi se nalazi nešto što ćemo da koristimo u kasnijim epizodama, tako da subscribe-ite se da ne propustite to. Ovdje znaš da mi postoji ona tajna soba, vidjeli ste epizodu. E, ovo mi je chest room koji je sada malo izmenjen. Prvo izmenjen je zato što sam ovdje stavio neke chestove. Uuu, krompir! Kao što vidite, nemam više onaj lift ovdje, znači tu će bude koza ovca. Ovca koza. Ali imam ove lijane. Dobro, šta snima? E, na te lijane može se penješ, gle. A, i kad se popneš do vrha, ulaziš u moju kuću. Ne, seri, vidi. Da, ulaziš u moju kuću. Joj, stvarno su mi oni liftovi već do sad. Like za ovo dobivaš od mene. Na svakoj epizodi. O, lepo, hvala bre. Varno su mi dosadili oni liftovi s vodom, baš su dosadili. Hvala, rampa, baš si srce. A šta je ovo ovdje, šta si mi ovo ti stavio ovdje? Nisam se ja stavio tu. Ne, nisi uopšte. Ne, nisam ja. Jel ti to liči na mene? Da. Ništa ljudi, može jedan like za... Ne. Ne, okej. Ovo je unutrašnje s moje kuće, ljudi. Znači, kao što vidite, ovo je prizemlje, ima dole i podrum, koji je chest room. I sastoji se, znači, iz velike jedne prostorije. Ovdje će bude neka dnevna sobica, nešto. Ovdje imamo kuhinju. Kad spavaš, kišobrana širi. I tu kad spavaš... Malo boli kad spavaš, ali evo, spavat ću opet. Malo pre sam spavao, bukvalno pre minut sam spavao u klipu. E, sad više nema kiše. A, dobro, tako. E, služi. Jesi i ti gladan, rampa, gdje mi reci? Jesam. To mi bitno da znaš. Znači, u mojoj kuhinji imaš automatski da dobiješ hranu kad si gladan. Znači, napravio sam da... Ja, ostanem na ovo. Pa ne staneš na to baš, ali treba da klikneš na dugme i onda ćeš pored ispeče sam za tebe. Da. A, gledaj koji profesionalizam. Kako je dođe ovo u mene? A ne
nema, ja to iz šporeta ide, ja to namestio da ide iz šporeta, znači čim klikneš, oh, odmah lagano svi krompiri iskoče, izađe mi iz sudoper. Neko se posra u sudoper vidio ovo. Jesi to ti sad? A ne! Ko je ovo uradio? Pun sudoper govana, gledaj. Nego mi se posra u sudoperu. Okej, okay, moram nađemo krivca za ovo, okej? Okay? Ovdje imam par armor standova, znači ovdje inače refillujem moje krompire. Kad imam viška krompira, stavim ih ovdje. Ovo ovdje jeste lift, to je stepenice za gornji sprat. I ovdje možete se popreti gore, ovo nije ništa završeno, polako. Biće na streamu, ima trovo.live. Live sam svaki dan, dođite da me gledate. Tako da eto, kuća sam, krenuo sam pravim, znači sve ja radim. Dobro. Opa, vidi sine pogleda na najljepu bazu. Pogled od milionša dolara. I ovdje, pazi ovako. Znači ovdje kad mi bude portal, onaj moj veliki, znači plan mi je da napravim tu veliki portal. Koji portal? Da, vidi, vidimo portala. Šta se smije? Ne znam nikad ti ne završiti. Bog ti, gle koki. Moj portal, gaki da iskopaj rupu, ja znam. Nikad ga neće završiti. Slušaj me, Rampa, ja ću to da završim koliko odmah, razumeš? Znači, ne, jeste, treba puno obsidijana. Ajde. Imaš 5 dana da ga završiš. Koji je danas dan? A ga ne završiš 5 dana, 22. ja ti danas skršim bazu TNT-om. Ne, danas je 21. Do srede. Ne znam ja koji je to dan, samo imaš 5 dana da. Ako ne, ali pazi, ako ne, ja ti srušim bazu TNT-om. Znači ja imam 5 dana da završim. Da imam TNT. O, ovako, da rezimiramo. Imam 5 dana rok da završim ceo toranj za mene. Ali, ako ne završim, ti mi razvališ cijelu bazu TNT-em. Da, ali ti se složi s tim da ne bude ja Grifer, ja Vaki, ja Naki. Može. Pošto, evo ti ruke. Si rekao završit ću puta. Evo, rukujem se. Tako. Shake-ovali smo ruku. Ljudi, u roku od 5 dana ja ću ovo završit. Pa daj bog te, malo, jeste veliki portal, neću da grešim dušu. Ali ja ću to bre ovako da uradim bre. Pa ja ću to na live-u, evo sutra ću to da uradim na live-u. Ma kak' i sutra, sad sam live, evo sad sam live, ja to radim sad. I praviš portal. I sad skupljam obsidijan. I nema ti meni da ti miniraš bazu. Ti skupljaš obsidijan, a dođi da ti ja pokažem nešto. Ajde pokaži nešto. Odi za mnom. Inače ljudi, napravio sam ovdje da mi ne mogu preskakat više. Da, inače rampa se mnogo buni kad me ja preskače most i evo sad ja napravio ovdje zidine. Ne može, jes da je ružno, ali ne može. Ali dobro, pretio je da će da ga minira, eto i dalje most stoji, tako da dobro je. Ovaj tu pes. E, to ti čeka bazu, imaš i u ovom i u ovom. Hoće sve ovo da ide u moju bazu, juu brate. Sve ide u tvoju bazu, sve ide u tvoju bazu ako ne završiš. Nemoj, znači, molim te. Znači, uništit ću i pola svoje baze, moram samo napraviti zid od obsidijana da Emine uništim. E, joj, ali si se sad se malo se zakrčio, morat će streamat po 8 sati na dan. Ali brate, nije teško. Easy job, razumeš? Easy job. Mislim, jesu tipa kad pogledaš odavde, jesu malo veći portal nego što bi čovjek rekao, ali easy bre. Ovako ću eto da završim, ne brini. Lagano, ja utorak lagano upalim OBS, snimanje, kreftanje TNT-eva, pripreme, znaš to ono. Smešan si ja. Koliko ću ti uništit bazu? Nećeš, nadam se. Oj, našto sam pristo, kakav sam podala. Kad nam bolje razmisliš, treba skupit jedno double chest obsidijana. Treba. Vidite vi ljudi kolika ova rupa. Što sam to uradio? Vi ljudi kolika ova rupa. To trebalo da bude najveći portal ikada napravljen u Minecraftu. Ono jeste bio veliki i najveći za tada do tada, ali sada imamo datapack za nenormalno velike portale, tako da ide od vrha do dna sveta i bit će napravljen za 3 dana. Evo, ako ti padneš dole, eto, bit će napravljen. Če umrem! Preživela, idem i ja dole, čekaj me. Inače vidite koliko se dugo pada, znači toliko će veliki da bude portal. Toliko veliki da kad si ovdje ni ne vidiš. Imaćeš još jednu rupu s one strane u volku. Slušaj, inače, ti možda vidiš vrh portala? Ne. Ja. Eto, toliko je veliki portal da ne može ni vrh da vidiš. A ovdje mi se nalazi villager i sada trenutno imam verovatno dva villager unutra. Dao sam im malo hrane. Ne, imaš, kužiš, zato što...
A nemam tu, nemam tu. I napravio sam prostoriju iza toga i tu sam našao drugog villagera i sad sam ih doveo tu. Trebalo bi da ih ima dva, ja sam im dao malo hrane da se razmnožavaju. Koliko ih ima? Šta je ovo? Ja li ubio, šta smo mi se samo jebavali, sine moj? Bog te, on ima 25 villagera. Ko je ovog napravio? Košarkaš da bude. Bile orgije kod seljaka, Bog te ljubio. Bog te, stvarno sam zostavio dva čoveče. Dobro, bit će seljaka ljudi, eto, to je super stvar, eto. To su neki moji rođaci, znaš da znam isto napraviti dijete u Minecraftu. znam, vidio sam na TikToku. I sada, neće tu biti seljaci tu samo privremeno, tako da ono da znaš. Ali ono što će biti tu, jeste ovaj tunelčić ovde. Znači imam, dođi vam. Imam ovde moj tunel. Koji će bukvalno da gleda na tu rupu i na taj portal. I ovdje se nalazi put za konja, znači imaš put da ideš dole i da ideš gore. Ne moraš još da ideš gore i dole, ali tamo je put do te loje baze. Ovamo je put do Vulija i Dareta i ovaj... I ovaj tunel treba malo da proširim, tako da eto. A šta, aj, ovdje ovaj tunel je li gotov? Pa ne, mislim treba da se malo proširi, da bude lep kao. Tri puta ne, tri je malo. Ne, mislim, ovaj glavni. A ne znam, nisam bio tamo danima. Aj, znači taj put kod tebe i kod Gagije je ovaj sa prugom i boga mi, on nije završen i dalje vamo, ima da se radi. Ali da, ovaj da je tunel, postavljeni znači, lift i sve. O, inače u ovom tunelu je postavljeno i ovaj kamen i sve ovo okolo i lišće i grane i ovaj most i ti, ovaj envili, bog te, gledaj šta ih je. TNT mi u glavi, nemoj da mi razneseš bazu rampa, molim te. E, mislim da nije do mene, nego da je do tebe. Pa dobro, jeste, da. Lagano, srijeda klip na mom kanalu, uništavam zobri bazu. I to je on. Lagano. I to je on pristao na to. I to je on pristao na to. Još ću te pozvat da budeš gost u klipu da gledaš. O, ne. E, da, planirao sam da... Pošto idemo sa konjima na serveru, često ono, krećemo se sa konjima. Planirao sam da ovdje bude neki ranč za konje. Imate ovdje speedometer, znači tester za konje. I kao što vidite, rampa je trčao 15. Koliko sam brz komunja, gledaj me. Rampa je trči, evo sad ćemo da imamo 5 trči. Znači on trči 5, malo više od 5 blokova zapravo. Ali dobro, idemo na krugle brojke ovdje. I evo, ja trčim 4, ja sam malo sporiji. Rampa, gledaj mi ovo, na leđima mi je portal, razumeš? Ja ću da završim ovo odmah. Jesam... Počin si pravit neki cape, ovaj, na kojem ima TNT. jedva čekam. Ne, ja sam posvećen, imam kao što viš portal, ja ću ovo da napravim. Ne brini. Da, inače ovdje će biti ranč za konje i tu ćemo da testiramo konje da nađemo najbržeg ovo, ono, evo, do sad mi je najbrže bio lepi Cane, ali on je sad debil jer ide samo 10 blokova. Imamo mnogo brže konje i također imamo i datapack koji nam daje malo brže konje, daje nam speed 1 na svim konjima ukoliko imamo brutalni armor koji se prodaje od Wandering Tradera ponekad, znači teško ga je dobiti, ali gledaj to, Gojko ga ima, nema šta mislim. Igra se na serveru rampa, razumeš, nismo mi ovdje neki tamo. Ja. I sa tim booster armorom, kao što vidite, konj ide malo brže. Malo, ovo bi 15-ka lagana. Pa lagana 15-ka, mislim, to je poenta, da se idemo brzo na serveru, jer tuneli ispod baza idu od jedne baze do druge baze, a to je bukvalno s kraja na kraj servera i treba stići s jednog kraja na drugi, ono. Nije malo, ima puno da se hoda. E, uskoro ćemo ljudi ići u end pa pratite streamove, ne znamo još točno kad. Tako je, uskoro idemo u end, tako da, pratite streamove, a live-ovi su, eto, imate i kod mene i kod rampe, do duše rampa, ne znam koliko je na trovu, ali ja jesam trovo.live/zobra ili imate link dole pa samo zapratite da vam stigne notifikacija. Ovaj će da te ubije rampa, ubit će te rampa! Zapratite da vidite kako neće napraviti portal. Ja ću da ga napravim, pa ti vidite. Ne čisti! Ne! Pa mora se! Pa prekini da mi čistiš! Još treba da ti naplatim zato što ti očistim. Pa nemoj! Nemam pare da ti platim, nemoj mi čistiti. Nema veze, mogu ja i džaba prijatelj. Ma ne! I uglavnom ljudi, hvala na gledanju. Ako vam se svidalo ovaj epizoda, bacite like i subscribeujte se. Vidimo se ponovno u sljedećoj. Zapratite i rampu. A... Ha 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 ha
Vidimo se ponovno u sledećoj epizodi. Živ bili, gili gili!